Svetski dan žena sa sela obeležava se svake godine 15. oktobra. Seoske žene širom sveta igraju važnu ulogu u obezbeđivanju hrane i u razvoju i stabilnosti seoskih područja. Ipak one sa malo ili bez ikakvog statusa često ne raspolažu imovinom i tako ne mogu da obezbede kredite za zapošljavanje sobstvenog posla. Proširenje usluga kojima se bave, obuke ili obrazovanje. Njihov doprinos je od vitalnog značaja za društvo, ali prolazi uglavnom nezapaženo. Svetski dan žena sa sela teži da ovo promeni tako što će bar i jednom godišnje žene sa sela dovesti u svetlo interesovanja da podsjeti društvo koliko duguje seoskim ženama i da im oda priznanje za taj rad. Za nas koji, koji nismo pravili kolače, ovo znači jedno druženje, jedno viđenje, jer mi se viđemo i materne se svi ovde na trgu koji se ovim bavimo i, i to iz ljubavi poznajemo. Tako da je za nas to vrlo i lepo i radojemo se svakom ovom susretu. Sajam stvaralaštva seoskih žena u Vojvodini je prepoznatljiva manifestacija jedinstvenih zanatskih i umetničkih proizvoda seoskih žena u Vojvodini, koloritnih rukotvorina, kulinarskih i kolačarskih specijaliteta, organskog voća i povrća koja ima za cilj da predstavi seoske žene kao najdoslednije čuvarke istorijskih i kulturnih naslađa više nacionalne Vojvodine. Značaj ovakvih manifestacija za polađaj žena u našem društvu je toliko veliki da ne znam ni odakle bi krenula, ali ajde da krenemo od osnovne stvari da su to seoske žene koje svojim aktivizmom pokazuju koliko im je bitno da osnaže pre svega svoju lokalnu sredinu, a koliko su one jake, toliko će biti jaka i Vojvodina jer nema jake Vojvodine bez razvoja vojvodinskog sela. Ovo je osmi sajam se seoskih žena, pokrenjenski sekret, sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova i ovoga puta je među glavnim organizatorima ovog sajma. Svakako i u narednom periodu sve ono što je dobro i što je bilo dobro mi ćemo da nastavimo. 15. oktober ili 8. mart ili bilo koji svetski ili međunarodni dan u bilom komu obliku koji je blizak ženama ne može da bude jedina vremenska odrednica koja će se baviti od strane institucija aktivizmom žena. Ministar za rad zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin obratio se građanima na trgu slobode i istakao da je selo sačuvalo Srbiju i da su žene te koje su sačuvale selo. Položaj žene na selu je veoma specifičan. Ona je majka, ona je radnik, suočena sa svim ekonomskim problemima, pa vrlo često i sa predrasudom. Ministarstvo rada predlaže novi zakon o finanskoj podresi porodicima sa decom, gde bi po prvi put bilo predviđena mogućnost da žena, vlasti, gazdinstva na selu bude, ima takođe porodiljsku nadoknadu kao što imaju i druge žene to je, mislimo, zaista veliki iskorak i to je nešto što će, nadamo se, promeniti ne samo kvalitet života žene na selu, već i odnos prema žene na selu. Gradonačanik Zrenjanina Čedomir Janjić izrazio je zadovoljstvo jer je u našem gradu održana tako velika i značajna smotra i što će Zrenjanin imati prilike da pokaže kakav je domaćin. Mogu da kažem da postoje mnoga udruženja na našoj teritoriji koje su žene organizovale, koje žene vode. Samo danas na ovom sajmu prisutno je preko 46 udruženja žena sa teritorije grada Zrenjanina i to je apsolutni rekord. Rad sa seoskim ženama predstavlja jedno od vodećih i najvažnijih delatnosti Zavoda za ravnopravnost polova. Saradnjom sa preko 300 udruženja žena na selu kroz edukativni i istraživački rad, informatičke obuke i obuke za unapređivanje poslovnih veština, zavod je nastojao da doprinese poboljšanju položaja i kvaliteta svakodnevnog života žena u seoskim sredinama.